Evo nas, zajedni smo i ovog četvrtka. I idemo mi sada do naše Jovane, naime Revion Transformacije. Večeras počinje 52. Pervol Fashion Week. I to je razlog što je Jovana Pavlović otišla do hangara Luke Beograd. Tamo će od večeras pa sve do naredne srede trajati Beogradska nedelja mode. Sad, Jovana, da li si se transformisala pred Revion Transformacije i šta nas sve očekuje? Sad, ne znam, ne mogu da se setim kako si otišla sa posla. Da li si bila tako odevena? Nisam, Danilo, transformisala sam se, to možete i da vidite. A kako se transformišu modeli pred sam početak 52. Beogradskog Fashion Weeka, to ćete takođe videti u narednim minutima. I zaista je radna atmosfera večeras ovde. Mi smo vas doveli u taj backstage, malo smo zavirili i otkrili vam kako sve to izgleda. Sa nama je ko drugi nego direktor Beogradskog Fashion Weeka, gospodin Nenad. Nenad, dobroveče, hvala vam što govorite za među nama. Eto, sa nama ste počeli dan, sa nama i završavate. Recite nam, je li sve spremno? Znači, pozdrav Maji, Danilu, ja sam heroj Nove, moram da se to zabeleži današnji dan. Pre 10 sati sam bio kod Nevene i doveo backstage kod vas, a sada smo doveli vas kod nas u pravi naš backstage, da vidite kako to izgleda u originalu. Tu je neki stotinjak ljudi, nešto rade, spremamo se za jedno sat, dva počinjemo. Tako da malo sam već umoran, ali zaista je zadovoljstvo kad je onako sve pred početak i kad možemo da najavimo 52. Pervol Fashion Week, Revija Transformacije. Divno izgledaš u kreacijama sestara Proković. 10 dizajnera iz 10 slovenskih zemalja će večeras otvoriti Beogradsku nedelju mode sa jednom temom, a to je kulturno nasleđe Slovena, odnosno kulturno nasleđe svih tih zemalja koji su dizajneri doneli na specifičan način, i pravo je zadovoljstvo udružiti tako kreativne energije sa svih tih različitih i svih tih različitih sredina, a opet nekako jedinstven potpis te slovenske kulture. I upravo mi je drago da možemo tom jednom, kako bi se popularno rekao, kulturnom diplomatijom da kreativno udružujemo se sa ostalim dizajnerima iz slovenskih zemalja. Šta će se još naći na samom programu? Tu je i cirkularni ponedeljak, tako da će svi moći da se upoznaju sa tim, da kažemo, novim pristupom šopinga. Da, znači ideja nam je na Fashion Weeku da ne predstavljamo samo Revije, sjajne kolekcije Dragan Ognjenović, Irena Grahovac, Boško Jakoljević, puno mladih dizajnera, studenta mode, postdiplomaca, posvećeni su mladima, nešto iz 80. godina, kao što je moj prsluk na meni, koji je original iz 80. godina, malo sam ga osvežio bedževim i nekim aplikacijama i zapravo dokazujem na koji način redizajn može da bude i tekako u modi, kako možete da osvežite neke svoje stare, da ih ponovo nosite. I to je jedna od ideja ovog Fashion Weeka. U saradnji sa Švedskom ambasadom pravimo jednu izložbu na tu temu. Cirkularni ponedeljak je proistekao iz te ideje da pokažemo, kao što si rekla, neke inovacije u šopingu, pametnom šopingu, i u tom kontekstu i redizajn i reciklaža zapravo u mnogome pomažu. A zapravo jedan rethink fashion, mi volimo da koristimo te engleske izraze, ali da porazmislimo malo na koji način tretiramo modu i da budemo odgovorni prema planeti. Better Not Burn je jedna od naziva, jedna revija koja se bavi idejom, odnosno rekao bi čak i aktivizmom. Nemojte spaljujte garderobu koju ne možete da prodate, već da dajte dizajnerima, ljudima da od njih kreiraju nešto novo, jer ukoliko spaljujemo garderobu koja ne može da se proda, i tekako zagađujemo planetu. A svu tu garderobu pokazat ćemo upravo na cirkularnom ponedeljku. Donesite svoje dve, tri majice da napravimo nje nešto drugo, dve, tri koše, napravimo novu haljinu ili farmerke da osvežimo i da napravimo neke druge komade. Imaćemo radionice redizajna, second hand i vintage platforme, brendovi koji se bave upravo održivom modom, da možete da vidite što oni rade. Možda mu razmenimo garderobu, donesite nešto što vam više ne nosite, možda pronađete nešto što vam odgovara. Tako da ima zaista različitih mogućnosti i mi želimo da pokažemo da je taj White Monday, kako ga mnogi u svetu zovu kontrapunkt Black Fridayu, gde imamo neki pretrni konzumerizam,
nemam ništa protiv Black Friday, ali eto, možemo pokažemo kako možemo drugačije se odnosimo prema modi i prema našoj planeti. I da nekako svakom komadu damo neki novi život. Hvala vam mnogo, hvala vam mnogo na ovom razgovoru i srećno, srećno još jedan 52. zapravo po redu Fashion Week. A ja eto, moram da dodam, hvala na podršci i gledajte nas i pratite na Instagramu, sajtu Belgrade Fashion Week, delit ćemo i neke karte, tako da pratite nas, ima svašta da se dešava do 8. novembra. Hvala 52. Pearl Fashion Week. Hvala mnogo, ja sam zaista uživala razgovarajući sa vama i ovde u backstage-u mi je predivno, samo ja to još fali da prošetam pistom, ali ko zna, možda će se i to desiti. Majo, Danilo, ne može, Jovana, sad tako kad kažeš pred Nenadom. Ne može. Pa da prošeta s jednom pistom i ode ona u manekenke i neće više biti vidi tu sa nama. Vidi kako je Danilo tu čuva ne može. Jovanu. Zabranjeno ti je, Jovana, zabranjeno je. Jovana, ja bi ti dala da se piše, ali evo Danilo ima nešto protiv. Hvala ti, najlepše zapamtili smo. Od večeras do 8. novembra, 52. Pearl Fashion Week, Beograd u znaku mode.